I poz ljudi, šta se radi? Kod nas se ništa ne radi, nego imamo neku novu igru, to jest ništa se ne radi, već snimamo novi klip, a snimamo ljudi neku novu igru, to jest mini novu igru na serveru Craft Realms, zove se Clan War, to je neki rat i igra se po jedno pola sata. Tako, Mićiću, ja sam crven i on je... Koji si ti? Zelene. Napadaj zelene. Brate, ali smo vas okotili. Brale. I ljudi, ova mini igra traje dugo, samo s obzirom što smo mi ušli na pola mini igre. Ili ti pred kraj nismo sigurni, jer nismo gledali vreme. A i ne može se gledati. Da, i ovdje nema vreme. Što znači da će meni sada da ubiju crnci. A ili ću ja njih da ubijem sa pola helta? Neću. Malo laga zato što imamo, zato što snimamo i zato što imamo dva Skype-a, to je jednu priču. Tako, gađaj, samo gađaj. Serbijane, u kojem je timu pao Serbijan? Pa gde dolaziš bre zeleni bre? Ja pa mi smo vas dunuli brale sve. Oduvali smo vas brale ko na bubljak. Pričaj ti malo nešto bre jebote. Pa jebi ga što da pričam kad ti samo pričaš. Pa jebi ga pričaj ti ja. Ujebem ti detence. Pa gde si bre mrav 12 bre? A jebote nisam mogu da okrenem miš za glave mi se viš, ubagovo mi se. Hvala vas bijem brale, sve vas skokam. Opa, vidi ovo što neće, vidi prvo sam, znači dolazi mi s leđa da bi me ubili. A gle ja sad, ubili te sine. Ubili me posle 3-4 igrača ko su mi ja vas ubili. Ne. Sad ćemo ljudi čekati TNT. Ljudi čekamo TNT. Evo dobili smo jedan TNT. Sad ćemo ga negdje tucnuti. Jebem ti top model. Pa kako se stavlja ovaj TNT, evo te. Samo ga postaviš. Pa ja ga stavim, ono piše, ono mi se vrati TNT, ne može. Jebem ti TNT. Jebem te glupog. Ma jebem ja tebe. Pa izađi iz zemlje pa se bi normalno da te usti. Ko? Ne ti bre. Jebem vas. Znači tako, kidišete, 2 na 1. Pa sad imamo 10. A sam ovog tvog duno, brale. Sa pola helta sam vas kinu. Bravo, brate, majke. Kako se, brate, stavlja ovaj TNT? I ovog jednog sa srce. Jo, ste smatani, majke. Ja nisam toliko. Kolike su vi čorče. Pa Lele, smo vas dunuli, brale. Smo karpinjadaka, cevka kiminđ. Ali ćemo vas dunemo, brale. Majke. Će da vas izduvamo, brale. Gle šta ste se ovdje natrtili, brale. Taman da vas stavimo na lomaču, bre. Ode jedan po burek, brale. Evo, sad će i drugi da ode po burek. Lele, brale, šta ih i dišam, oni gvozdeni mač. A ja kameni. Kako vodi? Šta je? Kako vodi na tabeli? Tabela nije važna, mi vas kidišamo. A nije vas kao ne kidiš? Vi ste se sakrili u jedan ćošak, brale, ne smete da izađete. Ja ne potezam da bio tvog brata. Brale, ja sam tvog iz 2 poteza, brale, samo pap. Ja sam tvog iz 1. Pa gde je neki tvoj PKI, brale, pobego odmah, gle, pobego, bra. Gle ga. Šta vam radim, bro? Pa ti samo udaraš, a nikog ne ubijaš. Jok, 10 dolicu sam vas ubio.
Znaš da mu bio 20. Ti je ubio 20. Pogledaj u Samo klip. stojiš u tvoju bazu i čuvaš. Šta se desilo? Samo po crno ekran jebote. I cikos. Ko? Ti. Da, samo nešto se pocrnilo, brate, i svi smo poumirali, ne znam šta je ovo. Nešto, mapi nešto. Ja, pa gde ste zeleni, pa Bog vas Pa mazao. gde si bre? Nisam isto bio piče. Činilo mi se pišem raz van. A, vas dunule, Evo, brale. još dvojica vaša, nije bi skinuli ni kel. Ale, tvoj beži, glega pička jedna, as sam ga skinuo, brale. To bez Irona mača. A on ima Iron Ja mač. tvojih se sa Iron Mačom skinuli. Ajde da započnemo novu, da idemo zajedno, da se ne bi svađali. Hoćeš? Evo već kraj. Čekaj, izgleda. E da, jeste, kraj, neće slati. Eto, man misli da dunem ovog tvog, kako se zove, neki... Da ga dunem jednom. To na kraj. Ja sam pravi. I ja isto plav. Idemo bre! Al dobra mapa. O, to mi daj sine! Koliko već snimamo? 6 minuta. O, to je. Ova će mapa da treba pola sata. Jes. Ne, nije pola sata. Ti lud. Možda će nekih 10-15 minuta. Taman za jednu epizodu. Tama. Hajde, krenemo. Gdje si? Ja sam krenuo prvi u proboj. Ti si napred krenu, gdje na E vodi? da ljudi imaju napitci. Koliko hoćeš. Ki hoćeš bi ima napred. I da, Idem tamo kod njih, tamo na onu crvenu. ali nema, brate, da se stavlja ovo. Nema gvožđe. Brale, au, brale, au. Brale, jao, brale, utrnu mi đole. Brale, pa šta ovo nije zdravo, bre. Pa mi plave ki dišemo, gledaj. Ja gledaj ki dišem plave, ja sam plavi. Treba crvene da ki dišemo. A smo ih satrali, ja i jedan plavi. Ja idem tamo na kulu sa strelama da ih ubijem. Brale, jedan upao u vodu. Jedno ganjam, brale. A što si takva pička? Ko? A neki tamo ciganin. Iz Evropske unije. Dijamanti sijaju. A sam ga suno, brale, to nije fair 2 na 1. Ovaj crveni pao dole. Dijamanti sijaju. Padni dole bre. Ko ti rekao da padeš dole? A čika Žika mi rekao. Večeras dijamanti sijaju. Dobro, neću da pevam da ne dobijemo kopije. Ajt. Ćao. Ljudi. Ljudi, da, trebamo da snimemo jedan kao klip u kome ćemo pevati himnu Ne budu mat. daješ jebote. Evo da bude iznenađenje. Pa ja sam to već rekao u preživljavanju. Pre nego što sam ti ja rekao. Ubijem ga s mjesta i će ga ubijem. S čim ćeš da ga ubiješ? Meso. A ja ću ove da sunem, ovog ću da sunem, brale. Gle ga! Kad dunem i vatru sunem, srušit ću ti. Dolazi u pomoć. A šta je da dolazim u pomoć, gle, ovo satarili me, brale. Nik 10. Idemo skroz na vrh drveta. Gle ga ovaj šta me prati, Pička koristi sunemo me ga pike. Sunemo ga mame. Šta me prati. Gle pičke. Pa vi niste znali da sam ja Vanja Herobrine, brate. Ubre pičke jedne, a ste se nakotili. 2 na 1, branite me plavci. Idem ja kod nas u plavu ćeliju. Ala bije me u crvenog. Fiču mater. Parkour! Gdje si ti krenuo na našeg plavog? Beži bre tamo. A, Idemo tamo u onu crvenu kulu tamo. će me ujede za dupe.
Ujeo me za dupe. Evo sam ispred tebe, brani me. Nemam pola helta. Ja nemam kao pola. Ajo. Ao, brate, pa de napitak čurču ti jebem. Drži, sad ću ti baciti. Ma imam, brate, napitke samo da dođem do tebe. Au, a sam skočio. Crciću. A me duno, brale, duno mi ga. Našao sad sam, prvo, brate, prosi. I još ću da ga ubijem, moj ti. Večeras, o, brate, ovaj ima kilauru. Pa Ovaj ima, ljudi žite ili ne svoje se bio pravedno, je. brate, kilaura. A, nema to kilaura kod mene, bre. Ovaj koristi kilauru ne možda ubije. Ovaj, brale, kilaura i to neka, brate, najbolja. Znaš kakva kilaura udara me sa Još sam ga 10 ubio s metra. kilauru. Moj on. S 10 metra me gađa, jebote, to jest udara me. Mene ubili, brate, ali na nepravedan način. O, brale, neki se gađa sa strela, ja ga tu sunem, brale. Idemo tamo kod njih, tamo u Ja njihovu ga sunem bazu. ovde, brale. Ono, crvenu kolu. A sam ga suno. Sumo, ja sam sumo rvač. Nisi znao. Tu, Znao bre. sam. Čekaj, dođi, kad umreš, dođi tamo na centar. Ja sam kod njih tamo kod crvenih, tamo u bazu. A umri. Pa ne mogu, brate, puno sam heltaj. Pa kad te ubiju, čekam te tamo. A i treba da umrem, brate. Čekam te kad umreš. Tamo. Eno ga, brate, tamo onaj. Ne brini se, počeo sam da snimam. Hajde. I ljudi, kako se zove, evo, već smo se popeli, sad ih samo dadiraš tamo sa strelom. Da. Ja ću siđem na rizik i ne rizik. Crko je jedan. Ja, brate, a sam ga Samo što je suno. upao u vodu, ljudi. A sam ga suno, brale. Samo što je glupo što ovdje je voda. A vidi kako me crk. Gle kako laga, brate. Branite. Brzo. Skočio ne, džave. To je to, dobro. Uf. Pazi. Crkni, bre, nema gdje ovdje. Neće ovdje da živiš. A nećeš, brate, ovdje da živiš, stvarno ti ja kažem. Rušite i merdevine, ne mogu se penju. Hajde ja branim, vi rušite. Ali ti će braniš, ti će pomoći. Ne, brate, viš što sam ga iz heltovo, brale. Skinuo sam mu 10-20 helta, brale, više od 10 crčića sam mu skinuo. A, brate, ovi dodaju helte, to nije fora, jebote. Branite me. Kako te branim kad ja nemam malo helta? Brate, ovaj prolazi pored mene niš. Ajde, taj crveni da ga izreše tamo. Gore je otišao, mora da rušimo ovo staklo. Ajde, za mnom. A beži, bre, al me izrešeta, brate. Aha, me duno, brale. I ljudi za malo su davimo. Padni dole, nemoj lepo kroz jaja da si. I ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu. Ovo je prva epizoda Clan Wara. To jest War ili War, kako god. I vidimo se u sljedećoj epizodi. Do tada, bye.